Od puno prijatelja sam dobio i stalno dobijam. Ćerka. I od čerke sam dobio, čerke je bila sad rođena 30. decembra. I išao sam kod nje, posedao sam malo i tako. Osim Lakija i Perkinsa, niko nije drugi dolazio. Evo ja sad. Jeste u par navrata je dolazio pre nego da idu u Zrenjanin, imali su utakmicu Marko Spasić i još jedan dečko koga ja ne poznajem. Sanel nije. Pa ne znam, Dobro. ne, ali Marko mi je drag bio i ranije Da. dok sam bio u klubu 2006. godine i 2010. godine. Kaži mi, si Tako da, ručao danas? jeste, jeo sam, Dobro, jeste. evo, I ja mora si... da jedan zbog lekova koje pijem, a pijem dosta lekova za tu anginu pectoris i pijem za šećer, koristim pupice, pijem aminofilin za širenje bronhija, bronhiola, alveola i Da. tako dalje. To mora svakodnevno da pijem.